pojas, radimo uz pomoć lopte, uz pomoć ove šipke. Evo te se uzmi još malo šire. Tako, možeš još šire slobodno. Još malo, tako je. Ovako, prvo ćemo probamo onaj dvojni potisak, military press, iza glave se radi, spuštamo do visine uveta i pravo gore. Disanje je klasika. Udah ovde. Iza gore, tako je. Vežba može se raditi stojeće, ovako je malo udobnija i malo bezbednija za leđa. Smanjimo pritisak na lumbalni deo. Tako. Tako je, kada ćemo još jednu stvar, sad ćeš uzmeš malo užete. Tako. Sad ćeš usko da držiš laktove i da spuštaš ispred tebe šipku. Tako je. Ajde sad, prednji potisak, tako malo već akcent na prednje rame. Tako, skoro spusti laktove do tijela. Pravo gore. Tako je. Noćeš ovako kao nazad, glavu malo proturi napred. Tako. Sad. Tako. Još glavu. Za srednje rame, ispred tebe držiš rekao, opet blago se vine noge, one naš stav. Udah do visine ramena samo. Zadržiš pola sekunde. Spušta do lekro jedan izgled, tako. Tako, zadrška. Spuštaš do polako, izvodimo vežbu. Svaku vežbu radimo od 10 do 15 ponavljanja. U 3 serije. Između serija pravite pauzu oko minut, a između vežbi, kad nastavimo dalje sa vežbama za druge, neke više grupe ili ramena, pravimo 2 ili 3 minuta vežbu. Pauzu, tako. Tako, zastanim, da pokažemo još jednu samo stvar. Jednu nogu iskorače napred, držiš nego ovako ispred tebe, paralelno polegice. Tako, odatle, podižeš sve, super, do visine ramena, spuštaš dole. Tako, ovo je sad malo lakša varijanta, kraća je poluga. Manji krak sile, tako, možda 3 puta. Dobro, zastaneš, evo još jedan se prednje rame, ispred tebe, možda spojiš tegove, do visine ramena opet, udah, iznad dole. Tako je. Uvek stojimo u stavu u širini ramena, stopala da budemo stabilni. Tako, može malo sporije za nijansu. Tako, bitno je samo da bude kontrolisan pokret, bez klimanja. Dobro, može da bude i single varijanta, jedna. Tako. Ajde, šedno samo levo. Dobro, znači pokazali smo prednje, srednje i sad da pokažemo zadnji deo ramena. Idemo na našu pozu iz pretklona, tako, ispraviš leđa, odatle ruke pravu stranu, opet jedna zadrška ovde, spuštaš dole ispred sebe, usjan izgled, tako, i gledaš dole, tako je, ova zadrška je bitna ako možete izvedeti, tako, izgled dole, tako, opet kontrolisno pokret, nemojte da naglo vučete, to je da cimate.